Umesto cold opena na početku ove epizode moramo da vam kažemo slobodno nam ostavljajte komentare. Slušate podcast Odomaćeni. U ovoj epizodi Odomaćenih drugi deo intervjua sa Kristinom Kovač. I nađem neku agenciju na Google i napišem im poruku i potpišem se naravno i stiže mi odgovor na švedskom. Naša ponuda glasi i sad toliko i toliko kruna po satu u zagradi na srpskom sa 15% popusta jer smo odrasli na vašim pesmama. Slikarka Marija Stefanović o svojoj prvoj samostalnoj izložbi, pa još u Amsterdamu. Dolazimo iz sredine gde ako nisi akademski slikar imaš utisak da za tebe nema mesta. A pričamo i o organizaciji srpskih studenata u inostranstvu. Super je što možeš nekom da baneš. Mi smo Jan i Olja i želimo vam dobrodošlicu u još jednu epizodu Odomaćenih. I kao što rekoh na početku, slobodno nam ostavljajte komentare. Svaki put kad objavimo novu epizodu dobijamo brdo privatnih poruka, ali privatnih poruka na našim privatnim nalozima na Instagramu. Da se razumemo, mi volimo da dobijemo vaše komentare i vaš feedback i volimo da vidimo da vam se dopada ovo što radimo, ali zaista, ako želite da nas podržite, nemojte da vas bude sramota, slobodno nam pišite na profile Odomaćenih, slobodno nas tagujte u storijima, slobodno nam ostavljajte komentare na YouTube-u, jer na taj način naš sadržaj postaje još vidljiviji. Znači, to vam je zapravo najbolji način da nas podržite. Naravno, možete nas podržati i na Patreonu ili jednokratnim donacijama preko PayPala. Svi linkovi su na odomaćeni.com. Na početku svake emisije pitamo se šta ima novo. Prethodnih nekoliko emisija pričali smo o dosta ozbiljnim političkim temama, a danas nećemo. Danas se vraćamo na trivije iz naših privatnih života. Planiram inače da negdje do kraja ove sezone napravim jedan segment gde ću kao da se vratim na sve ozbiljne teme o kojima su pričali i čisto vidim šta se desilo posle. Ali danas jedina vest koja treba da vas zanima, dobro, jedna od dve vesti koje treba da vas zanimaju je da sam ja položio vožnju iz prvog pokušaja u Holandiji. Čestitamo. Koja je ozloglašena kao zemlja gde je skoro nemoguće doći do vozačke dozvole. I to se desilo pre neki dan u utorak. Za one koji ne znaju, možda da nam kažeš koliko je trajao proces i koliko te je koštao. Ne samo vremena, nego novca i živaca. A čisto zarad konteksta, ja imam 37 godina i u životu nisam imao vozačku dozvolu. Učio sam da vozim u Srbiji 2007. Mislim da me nisu naučili da vozim, inače bih bar tamo dobio vozačku dozvolu, koja onda bi bilo pitanje koliko bih zapravo koristio, jer dugo nisam imao para za kola. U suštini, proces je trajao duže nego što je trebalo da traje iz par razloga. Jedan od njih je da nisam imao nikoga da me vodi za ruku kroz proces i onda recimo prekasno sam shvatio da gotovo da nema smisla uzimati časove vožnje ako nemate položen teorijski ispit, a ja sam kao radio suprotnim redosledom stvari i onda pravio sam pauze, mislim što po programu tokom tipa letnjeg raspusta i ostalo, ali onda recimo od negde sredine novembra pa do kraja januara nisam u svakom slučaju trajalo oko godinu dana, ali u praksi je verovatno trajalo možda nekih 7 meseci sve ukupno. A para, pa šta da vam kažem, časovi vožnje, ja sam čak išao u školu koja je među jeftinijima i sa time mi je trebalo između 600 i 700 evra mesečno za 2 časa vožnje nedeljno od po 100 minuta. Tako da savjet za sve vas koji se doseljavate, ako nemate vozačku dozvolu, probajte da je steknete u zemljama u kojima ste na Balkanu, pa onda da je verifikujete kada dođete. O tome ćemo pričati najverovatnije u sledećoj emisiji, to dosta zavisi od vaše vize. Međutim, ako vi već znate da vozite, a ne priznaju vam vozačku dozvolu koju imate, vama je zapravo jako lako da uzmete nekih tipa 10 časova, čisto da naučite da položite holandski vozački ispit i onda položite ispit ovde. Ja sam učio apsolutno od nule i mator sam. Tako da sam 20 godina mlađi, sve bi bilo 20 puta lakše. A i Olja je nešto položila i to čak i skorije. Evo, ceo dan pije prosecco, kaže. Ne mogu da se pridružim jer moram da radim. Nadam se da ne čujete to u mom glasu. Znači, Olja, ti si od juče praktičarka integralne telesne psihoterapije. Tako je. To sad ovako zvuči pompezno i nerazumljivo većini ljudi, ali u suštini to znači da sam završila 6-godišnju obuku za psihoterapeuta,
odnosno za terapeuta ili u većini naših zemalja se to zove counselor. Što bi rekli naši stari, counselor. Kod nas čak se ne zove savjetnik, nego na našem jeziku se zove savjetodavni terapeut. Wow, nisam znao za taj izraz. Što se tiče toga šta sam konkretno položila, znači postala sam praktičar, što znači da mogu da radim slobodno sa klijentima, sa još više klijenata nego što sam do sada radila, jer do sada sam radila sa klijentima više u svrhu svoje prakse i u svrhu toga da steknem određeno iskustvo da bih mogla da napišem svoj case study koji prati određenog klijenta 20-ak terapija i danas sam taj case study pred komisijom i pred svojom mentorkom odbranila, što znači da od sada mogu da imam klijente bez problema i da iza mene stoji centar u kome sam se obrazovala do trenutka dok ne dobijem završnu diplomu koja će, nadam se, biti u septembru kada ću pisati sledeći case study 2 koji malo zahteva više i terapija i više nekih uvida i onako malo je detaljniji rad. Oni koji te prate na Instagramu verovatno prate i tvoj put do postajanja terapeutkinjom. Ako vam mojih godinu dana do vozačke dozvole u Holandiji zvuči kao jako dugo, pa ovdje se ovim bavi već 6 godina. Kako se osjećaš? Skoro si stigla do kraja ili ovo računaš već kao stizanje do kraja? Ako ti je ostala još jedna stvar koju treba da odbraniš? Gotovo da sam do kraja. Ovo je ono kao neki ekvivalent tome da ste apsolvirali, ali da vam je ostao samo diplomski rad. I ostalo mi je još par terapija da bih ispunila tu neku satnicu koja je obavezna. Ne znam kako se osjećam, mislim da je još prerano, zato što se to desilo bukvalno sada, tako da mislim da će mi se otvoriti dosta prostora i vremena da to malo slegnem, integrišem i da shvatim da se to desilo. Jednostavno, pošto se cijela naša porodična dinamika dosta vrtela oko tog mog rasporeda, oko tih mojih redovnih odlazaka u Zagreb, da čisto da vam dam kontekst, ono bukvalno od oktobra pretprošle godine ja sam išla u Zagreb 14 puta na vikend intenzive, tako da je vrlo intenzivan rad, pogotovo kad ste u inostranstvu i kad ste samo suprug i ja i deca, to podrazumeva da cijela porodica pravi neke planove i preraspodele, tako da je muž mora da uzima i slobodne dane da bi ostao sa decom, jer to jeste vikend, ali to je petak, subota i nedelja, često bude i ponedeljak, zavisno od aviona, zavisno od satnica, predavača i ostalog. Mislim da je to prva stvar. Sad ona druga egzistencijalna, da sam ja u stvari promenila profesiju i da ja sad završavam drugi fakultet, to još uvek ne mogu da pojmim i to nikad nije bilo u nekim mojim željama i planovima i snovima, tako da mislim da će trebati vremena da to onako lepo sedne i svakako ćemo od septembra malo pričati o tome više, o nekim mojim planovima i idejama, jer svakako su oni okrenuti ka ovoj zajednici koja sad i sluša i koje su naši ljudi koji se ili sele ili su se već preselili, tako da je neka moja ideja i gde mene vuče srce u suštini da ljudima koji dolaze ili koji su već došli pružim podršku u vidu individualnog rada ili grupnog, pogotovo u onom smislu ženama poput mene koje su menjale karijeru ili ostale kao mame kod kuće same sa decom, jer jednostavno znam koliko je meni to falilo. Da, to svima fali. A ako ne radite u nekoj kompaniji poput Bookinga koja za tipa partnere svojih zaposlenih organizuje različite sadržaje i radionice i ostalo, kao da, to ume sve da bude jako usamljeno i vrlo iscrpljujuće. Ništa, za početak ti želim da, kao i sebi, za nedelju dana shvatiš da imaš slobodnog vremena. Odomaćeni. Drugačije priče iz emigracije. Slikarka Marija Stefanović već nekoliko godina živi u Amsterdamu. Ovog leta u njemu će imati svoju prvu samostalnu izložbu. Otvaranje izložbe je 5. jula u 5 popodne u Huis van de Wijk u Boutenfeldertu u Amsterdamu. Moje ime je Marija, u Amsterdamu živim već 7 godina sa svojom porodicom. Doselili smo se zato što je moj suprug ovde pronašao posao pre 7 godina i nekako smo se dogovorili da se on sad malo posveti njegovoj profesionalnoj karijeri, a ja malo da se posvetim nekim svojim ljubavima i hobijima i za mene je to bilo slikanje od uvek, tako da kada sam se pre 7 godina preselila ovde, prvo što sam uradila je
da se iz jedne veoma šarenolike karijere koja je krenula od profesora italijanskog jezika, pošto sam završila filološki fakultet, preko IT-a u kojem sam bila nekih 7-8 godina, prebacim u nešto sasvim deseto što je umetnost i kreativni poslovi, tako da sam odmah krenula da se bavim slikanjem na jedan ozbiljniji način, tako da je to kulminiralo, da kažem, nekim događajima kao što je da sada imam svoju samostalnu izložbu. A da li je od uvek bilo prisutno tvoje interesovanje za umetnost ili je to nešto što si, kažeš, ponovo otkrila od kako si se preselila ovde? Ja nekako to ne smatram, nikada nisam smatrala interesovanjem ili hobijem. Ja sam to od uvek doživljavala kao prosto deo moje ličnosti. To je jednostavno moj način izražavanja. Samo što naravno u različitim periodima života su postojali ili nisu postojali uslovi da se time bavim ozbiljnije ili manje ozbiljno ili intenzivnije ili onako kako želim. Tako da sam jako u stvari zahvalna i srećna što mi je život u Holandiji to zapravo omogućio. U Srbiji to zaista nije bilo moguće, koliko god sam se trudila. Najviše iz nekih praktičnih i ekonomskih razloga, naravno. Svi znamo koliko je teško umetnicima bilo koje vrste u Srbiji. Ovde je potpuno drugačije. Ovde je prosto potpuno drugačije, pogotovo ako imate podršku partnera koji je zaposlen, ima neko stalno primanje i ne morate o tome da vodite računa, onda prosto stvore se uslovi sami. Pored toga postoji toliko različitih udruženja i toliko različitih inicijativa i dešavanja i svega i svačega što se dešava na kulturnom nivou u Holandiji i u Amsterdamu naravno, tako da nekako je lako, ne lako naravno, ali mnogo lakše nego u Srbiji uopšte ući u te vode i nekako se odvažiti da se time malo ozbiljnije pozabaviš. To bi mi možda baš bilo neko sledeće pitanje, jer nekome bi možda sa strane ko dođe u Amsterdam i vidi toliko galerija i toliko na svakom ćošku renomiranih umetnika, koliko u stvari to s jedne strane prednost, a s druge strane možda i mana jer ima previše konkurencije. To je apsolutno tačno. U neku ruku može da se doživi kao prezasićenost, zato što zaista ima jako puno i galerija, jako puno umetnika i svima je omogućeno na neki način da se time bave, ali ima i publike. Ima dosta ljudi koje to interesuje. Opet mogu da napravim neku paralelu sa Srbijom i Beogradom gde čini mi se taj krug ljudi je mnogo uži. Prosto kao da je interesovanje za umetnost i bavljanje umetnošću u Srbiji kao da je to neka vrsta elitizma, prosto ili privilegije ili nekog secret society, moraš da pripadaš nekom jako uskom krugu ljudi i jako uzak krug ljudi se za to uopšte interesuje. Ovde je nekako atmosfera drugačija, ovde je nekako to na nekom drugom nivou gde se to zaista podrazumeva jednom normalnom životnom stvari da se ti baviš umetnošću i da su ljudi zainteresovani da dođu na izložbu, da pogledaju, da je to nešto što ih interesuje, iako možda se sami ne bave umetnošću, niti ih ona interesuje u nekom višem smislu, ali prosto shvataju to kao jedan deo, normalan, sastavan deo života. Ne kažem da svi umetnici ovde mogu da žive od svog rada, to nije tačno, naravno, i ovde moraju da se dovijaju na različitije načine i naravno da vode računa i da imaju marketing i razrađene taktike i sve ostalo, ali opet čini mi se da je mnogo, mnogo lakše nego u Srbiji, bar koliko se ja sećam. Možda se sad nešto promenilo i nadam se da će se promeniti. Dolazimo iz sredine gde ako nisi akademski slikar i ako se time ne baviš na jedan potpuno profesionalni način, imaš utisak da za tebe nema mesta. Međutim, evo, bukvalno prvi put kada sam poslala upit i predložila da izložim svoje radove u tom prostoru, dobila sam odgovor u roku od nekoliko dana pozitivan i to jako dobre reakcije i mislim da sam samu sebe sabotirala na neki način što to nisam učinila ranije. A koliko je uopšte teško u Amsterdamu naći svoj prostor za rad, odnosno atelje, i kasnije, evo u tvom slučaju, srećom odmah si dobila pozitivan odgovor za izložbu, ali koliko ti je trebalo vremena istraživanja da dođeš do potencijalnih prostora, do potencijalnih saradnika, to jest, na primjer, da sad neko dolazi u Amsterdam kao umetnik, šta bi mu preporučila i koji bi bili tvoji saveti? Svi znamo, ko zna išta o Amsterdamu i o Holandiji, da oni generalno kubure sa prostorom, bilo kakve vrste.
potražnja je jako velika, ponuda je minimalna ili nikakva, tako da taj deo jeste zaista težak, ali onda postoje razne varijante deljenja prostora ili korišćenja nekih prostora koji nisu predviđeni za tako nešto, pa onda preuređivanje, pa snalaženje. Ja recimo ovaj prostor koji koristim, ovaj atelje u kome smo sad, je jedan ogroman prostor koji deli nas troje, ali apsolutno nikada nismo u isto vreme u tom prostoru i sasvim lepo to funkcioniše, svako ima dovoljno prostora za rad, tako da s te strane ne mogu da se žalim, ali trebalo je vremena da se to pronađe i trebalo je vremena da se pronađu nešto što baš meni odgovara. Možda sam ja malo specifična jer meni zaista treba jedan prostor koji mi pruža onako utočište i prijatanje i nisu samo goli zidovi, nego ja zaista moram tu da se prijatno osjećam. A neko ko je manje zahtevan bi verovatno mnogo brže našao prostor, zato što recimo za mlade umetnike postoje ti inkubatori, kako ih oni zovu, i to su neki jako povoljni prostori koji su u stvari preuređene ili napuštene zgrade, to je neki anti-squatting pokret gde se neke napuštene zgrade pretvaraju u korisne prostore, pa su ti prostori povoljni za iznajmljivanje, ili čak na Nordu, znači na severu Amsterdama gde imate onaj bivši industrijski deo gde je bilo brodogradilište i gde su neki kontejneri, transportni kontejneri zapravo preuređeni u atelje i sad prosto jednu zajednicu koja je prilično živa. Možeš li da nam ispričaš malo više o tvojoj prvoj samostalnoj izložbi, kako je došlo do nje, koliko će biti slika, koja je tema i sve što interesuje naše slušalce? Izložba je pod nazivom Silent Soulscapes. Ona je nastala kao neka moja jako intimna i vrlo lična potreba za pronalaženjem nekog unutrašnjeg mira i ja sam zapravo istraživala koliko taj sam stvaralački čin i taj kreativni proces zapravo može da posluži kao jedan vid meditacije, introspekcije i jedan način na koji možemo da se odvojimo od svakodnevnice, od tog vrlo užurbanog, stresnog života, od preplavljenošću tim informacijama, gomilom informacija, gomila stresnih situacija koje se dešavaju i da prosto taj stvaralački proces posluži kao nešto što će me opustiti i povezati sa samom sobom. I na taj način sam onako imala neki terapeutski doživljaj celog tog procesa koji je meni lično jako pomogao, ali sam u isto vrijeme pokušavala da te emocije koje osjećam i prosto to osjećanje mira i tišine i spokoja prenesem i na platno kako bi i posmatrači mogli da dožive isto ili makar da budu inspirisani da pronađu sami svoj način kako da uspore, udahnu i povežu se sami sa sobom, jer to je zapravo jako važno. Slike koje će biti prikazane na ovoj izložbi su uglavnom nastale u posljednjih 5-6 meseci, recimo, znači to su uglavnom novi radovi koji su nastali kroz te moje meditativne seanse, da ih tako nazovem, te moje umirujuće kreativne seanse, ali bit će i nekoliko radova koji su nastali ranije godine, ali koji se zaista uklapaju u tu tematiku i doprinose čitavoj toj priči. Biće nekih 20 radova različitih veličina i uglavnom su to moje omiljene tehnike ulje na platnu i akvarel sa akcentom na prirodne, što prirodnije i što ekološki prihvatljivije materijale, pošto je to meni isto jako bitno, tako da ja recimo koristim uljane boje koje su ekološki prihvatljive, gde se ne koriste one neke agresivne hemijske supstance, nego se rastvaraju u vodi i sad to su neke specijalne skupe uljane boje, ali ja zaista ne odustajem. Kada koristim vodene boje, također se trudim da koristim mineralne, ručno rađene vodene boje koje su pravljene od potpuno prirodnih materijala, od nekog kamenja i minerala koji se sakupljaju i onda to ovi koji prave te boje, oni to rade u svojim malim radionicama. Priroda za mene je jako važna i tematski, a i ovako suštinski, kao očuvanje prirode, kao nečega što uopšte ne vidimo odvojeno od
sebe ili od čovečanstva. Jesi koristila možda one boje iz Zanseskansa, iz vetrenjače koje pravi na prirodan način i melje? Jesam. Mnogo volim da idem u tu vetrenjaču. Sjajna mi je zaista i to je posljednja vetrenjača u kojoj se pravi pigment. Znači one melju te prirodne, to prirodno kamenje i prave taj pigment i prodaju se tamo i koristila sam baš taj pigment. Ja se beše The Cut zove, čini mi se. Jeste, The Cut. Eto, preporuka da obiđete i vetrenjaču iz Zanseskans i zbog boja. I za kraj reci nam samo ove praktične informacije. Svečanje otvaranje izložbe će biti 5. jula u 17 časova i to će se održati u prostoru koji se zove Haus van de Wijk i nalazi se u južnom delu Amsterdama, u Boutenveldert. Za one koji malo bolje znaju Amsterdam, to je zgrada preko puta državnog centra Helderplein. To je jedna, da kažem, multifunkcionalna institucija i ja sam u stvari jako ponosna što ću tu izlagati i jako mi je drago što ću tu izlagati zato što je to jedna ustanova koja jako doprinosi kulturnom i socijalnoj dobrobiti cele te zajednice Boutenveldert i tog dela Amsterdama sa posebnim akcentom na marginalizovane i ugrožene slojeve stanovništva. Oni se trude da kulturne, edukativne i zabavne sadržaje omoguće i tim slojevima stanovništva koji ne mogu nužno uvek da dođu na izložbu ili da obezbede sebi da dođu na koncert ili da vide pozorišnu predstavu iz bilo kog razloga. Nisu to samo materijalni razlozi, ima tu raznih razloga, ali eto ta institucija se zaista trudi da obezbedi i neke besplatne koncerte i pozorišne predstave, izložbe. Vrlo su posvećeni tome i meni je jako drago da će moja dela i ja nekako doprineti uopšte, da kažem, razvoju te kulturne scene i dešavanja uopšte u tom delu grada. Na neki način kao da vraćaš zajednici i svom komšiluku u kome živite ti i tvoja porodica. Apsolutno se tako osjećam i mislim da je i to razlog zašto sam odlučila da ta moja prva izložba bude baš tu. Zapravo nisam želela da kontaktiram neku komercijalnu galeriju ili neku galeriju u centru grada ili neku instituciju koja se nalazi na nekom drugom mestu, zato što već godinama zapravo posmatram kako oni rade i jako mi je drago i vrlo je lepo što tako nešto postoji, tako da sam zaista želela da to bude tu. Osjećala sam da zaista želim to što si sad rekla, da nekako da se prvenstveno i osjetim kao deo te zajednice, zato što se zaista sad već posle 7 godina osjećam kao deo tog dela grada i nekako mislim da bi bilo fair da odatle krenem. Još jednom otvaranje Marijine izložbe je 5. jula u 5 popodne. Ako ste u komšiluku, svratite, možda ćemo im biti tamo. A šta se još dešava u Holandiji u narednih par nedelja, saznaćete upravo sada. Sa nama je Ema. Pozdrav narode, evo leto nam stiže, u Holandiji još uvek nezvanično, ali nadamo se da će i ovde uskoro stići, iako prognoza kaže drugačije, ali festivali na otvorenom se nastavljaju. Tu je Pink Pop festival, veliki godišnji muzički festival koji se država od 1970. U pitanju je rock festival na kome učestvuju mnogi umetnici, trenutno popularni na 4 bine. Održat će se od 21. do 23. juna u Megalandu, nadomak Maastrichta. Zatim imamo Amsterdam Roots. Amsterdam Roots je sa entuzijazmom pripremio veliko otvaranje 23. juna. Ovogodišnje je nešto intimnije izdanje, ali i dalje bogato različitim performansima i kulturnim sadržajem. Tu će biti od živahne amsterdamske kulture do međunarodnih uticaja. Amsterdam Roots vidi veliku vrijednost u kulturnim tradicijama i zato ih održava. Tu će biti raznih muzičkih pravaca od hip-hopa, flamenka, reggaetona. Zatim tu su nam jedno balkansko dešavanje, Schwerzkommers, The Balkan Boys, 6. jula u NDSM kafeu na Nordu. Vrata se otvaraju u 8 časova uveče. Karte se prodaju na ulazu, imate besplatan parking i moram da kažem da su ovo divni momci, mladi,
puni entuzijazma, koji sviraju ex-ju rock i pop. Mi smo ih već slušali, zaista, eto, možemo da dođemo da ih podržimo svi koje u gradu. I za kraj, počelo je Evropsko prvenstvo u fudbalu. Mi svi znamo koji ovdje živimo koliko Holanđani vole fudbal, koliko ga slave i koliko su, da kažem, skroz u tome kada traje neko prvenstvo. Prošle godine smo mi prvi put bili ovdje kada se jedno tako veliko prvenstvo održavalo i ceo kraj nam je bio narandžast. Svi kite u narandžaste boje svoje kuće i okućnice. Kada su izgubili prošle godine na svetskom prvenstvu, oni su u roku od par sati preko noći to sve raskitili, ali evo sad je nova prilika da vidite i da osjetite tu atmosferu. Atmosferu ćete još bolje osjetiti ako budete gledali holandsku reprezentaciju u nekom od navedenih kafića u Amsterdamu sa lokalcima, jer svi kažu da je to poseban doživljaj. Te sam ja izdvojila ove najpoznatije koje svi pominju, to je kafe Tyson u Jordanu, Tap Marin u Pajpu, kafe Kauper na istoku, kafe Brecht u centru, kafe Skinkelhafe na jugu i Vondeltown također na jugu. Ako želite da gledate naše reprezentacije, tačnije reprezentacije Hrvatske, Srbije i Slovenije koje također učestvuju, mi im želimo puno uspeha i nadamo se opet nekom polufinalu ili finalu, onda to možete pratiti iz kafeja Kalemegdan u Amsterdamu, našeg kafića Kalemegdan. Eto, toliko od mene i puno pozdrava, pa se čujemo za 2 nedelje. Promaja! Promaja duva i u novom pravcu. U novoj sezoni, osim muzike sa naših prostora, Promaja nam donosi jedno drugačije druženje. Intenzivni, interaktivni psihoterapeutski seminar Selme Bačević, poznata i kao Balkan Mama Therapy. Selma je terapeutkinja poreklom iz Bosne, sa američkom adresom i govorit će nam o putu isceljenja i prihvatanja sebe, kao i o prekidanju kolektivnih transgeneracijskih trauma. Selma Bačević kombinuje sopstveno iskustvo žene izbeglice i imigrantkinje sa profesionalnom i raznovrsnom terapeutskom ekspertizom. Subota, 26. oktobar, Posthornkerk u Amsterdamu. Karte su u prodaji od 3. juna. Ako ste preduzetnik ili imate firmu u Holandiji, Totali vam može pomoći oko poreza, administracije i osiguranja. Ako se selite u Holandiju, Totali vas može posavetovati oko neophodne dokumentacije. Ako treba da prijavite porez, eksperti iz Totalija stoje vam na raspolaganju. Totali se piše sa E na kraju, znači totalie.nl. Sezona je poreza. Javite nam se info@totalie.nl. Slušate podcast Odomaćeni. U prošloj epizodi Odomaćenih slušali ste prvi deo našeg intervjua sa Kristinom Kovač. Ovo je prvi put da delimo intervju na 2 dela, ali smo bili jako zadovoljni kako je intervju išao i kojih smo se sve tema dotakli i po prvi put zapravo nismo mogli skoro ništa da izbacimo. Dakle, danas vam donosimo drugi deo intervjua u kojem pričamo na temu muzičkih takmičenja i muzičke industrije, Eurovizije i serija Neki novi klinci, a razgovaramo i o Kristininom romanu pod nazivom Drvo života. Ja moram da ti pitam, pošto sam ja veliki fan. Ovo je inače 4. izdanje, imala sam i prvo koje je negde nestalo kod nekoga. I ja, što sam počastvovana. Da, baš sam je pročitala kad si nam odgovorila da ćeš da nam budeš gost u podcastu. Mislim, ponovo je pročitala. Znam da si rekla da je to tvoja prva i poslednja knjiga. Zanima me da li si promenila mišljenje. Da, rekla sam da je verovatno. Verovatno, da. Sa mnom i sa knjigama je isto kao sa mnom i sa pesmama. Pokojni tata, znači najveća nesreća posljednjih godina mu je bila, jedini fokus koji imao na mene je bio zašto ti ne pišeš pesmu. Znači nema veze što sam obrnula pola Evrope, premestila dete, radim posao koji nije moj, što sam uspela sve to nije bilo važno, jedino je bilo važno zašto ti Kristina ne komponuješ. I sad ja razumem to iz njegove perspektive, pre svega je bio star, drugo njemu je to najvažnije, mislim, ali isto tako je mogao da stane na sekund da razmisli kao ček stani, možda nema energije kroz sve ovo što je prošla, stani, sačekaj.
Ali dobro, ja sam takva pitanja praštala jer sam razumela da prosto generacijski možda uopšte ne razume gde sam i u kakvom sam trenutku života i kao majka i kao čovek, ali ja nisam pisala pesme za vreme pandemije. Od kad sam došla, ja čak nisam pisala pesme ni u Srbiji godinama, ja mislim. Ništa. Gleda mene Daniel i kaže, znaš šta, ja uopšte nisam siguran da si ti pravi kompozitor. Pa kaže, znaš, čitao sam mnoge biografije i on je stvarno informisan jako kulturološki. Znaš, kaže, mislim, neko ko je kompozitor u duši, on ima potrebu da stvara. Svaki dan. Ima razlog, nema razlog. Ima motivaciju, nema motivaciju. To je neko ko ima potrebu za stvaranje. Sad ja ga gledam onako izakana. Kažem, Daniele, ja sam stvarala svaki dan kad sam imala 20 godina i dok mi je delovalo, znači kad je ta potreba mogla da naiđe na neki rezultat koji je više od ja napravih super pesmu. Ti kad izgradiš neku karijeru, tebi počnu da budu potrebni rezultati. Jer there's only so much you can do, a bez nagrade, bez feedbacka nazad. I sad, ok, feedback je publika, feedback je prodaja, feedback je zarada, feedback je to što su devojčice 90-ih odrasle na mojoj Aleksandrinoj muzici s golim stomacima bez vulgarnosti, nego u fazonu ja sam jaka žena koja ume sama sve da napravi i ne treba mi niko. To je sve feedback, ali ja sam poslednjih godina, valjda po celom tom frustracijom života koji nisam želela, koji izgleda onako kako nisam želela, ja sam tu inspiraciju izgubila. Drugo, Daniel je delimično kriv, ja sam se sretno zaljubila. Sretna ljubav je smrt za kompozitore, pa evo, našla sam Kovačev intervju iz 80-ih, u ko kaže, sretan brak, to je smrt. Znači, šta ćeš ti da pišeš ako si srećno zaljubljen? I evo, ja od kad imam Daniela, na početku kad sam se zaljubila, napisala sam par pesama koje uglavnom niko nije ni čuo i to je to. I onda sam polako, za vreme pandemije sam jednu napisala, onda sam polako krenula na ove kampove, to me peralo, onda sam pisala tad. Ti da bi radio to, ili treba da se baviš samo time i da onda, kao što je moj tata pričao, dođeš u studiju ujutru u 9 kao na posao, došao si i kreni nešto da sviruckaš i isprće neka pesma, ili da živiš, da ti bude dosadno. U smislu da imaš ogroman višak vremena, da neko drugi zarađuje pare, a da ja sedim i da mi dosadno u kući, sve sam uradila, počistila, skuvala, whatever, sad mogla bi da napišem pesmu. Naravno da ću sada raditi to češće, zato što ne radim više od 9 do 5, doduše sad radim 24/7, ako ćemo tako, jer sam preduzetnik i ne prestajem, ne gasim se uopšte, znači ujutru ustanem, na kauču krenem, odem da plivam, onda nastavim u tom coworking space-u Places, onda tamo ostanem najduže do 7, svi odu kući, ja još uvijek sedim tamo, onda dođem kući i onda opet upalim kompjuter, uvijek neko pisao umeđu vremenu šta treba, tako da mislim, ima to sve svoje. Ali eto da, pitanje knjiga, napisat ću knjigu ako ikada budem imala šta da kažem ponovo. Eto, iako budem imala opet situaciju da neko mene izdržava, a ja sedim i pišem knjigu. Može, nema problema, ali mislim priča iz te knjige je toliko once in a lifetime. Ja svakom preporučujem da pročita, eto čak i drugi put sam je pročitala i opet doživala na neki drugačiji način. Pa divno, mnogo mi je drago, mislim ja sam stvarno dala svaki atom sebe u pisanje te knjige i suza isplakala i divna stvar, dealovala sa gomilom emotional baggage-a, znači pisanje te knjige zapravo, što me potpuno iznenadilo da je to u stvari bila forma psihoterapije prave u smislu smeštanja stvari na njihovo mesto. I stvarno kad sam je napisala, ja sam se smirila. I to je super. Možda se smirim još koji put. Ne možemo da ne pomenemo Euroviziju i tvoj istorijat učestvovanja na istoj, od, ne znam, Baby Doll preko Beovizije i Petog elementa, pa onda Čarobne Nine, pa ne znam, tu je bila i Nađa prošle godine. Zanima me, evo, pošto je ove godine Eurovizija u Švedskoj, da li imaš ti želju da se prijaviš nekada za njihov nacionalni izbor za pesmu Eurovizije? Imam, kako da nemam. Mislim, da se razumemo, jedna od najjavnijih tajni u Švedskoj jeste, mislim, svi se sprdaju sa činjenicom da istih 6 kompozitora pravi svih 100 pesama koje se na Melody Festivalu pojavljuje. U različitim timovima. Ja znam preko Facebooka bar 5 od njih. I onda je Daki uzeo i brojao. Ok, ovaj jedan ima 5 pesama na festivalu, ovaj drugi ima 5 pesama, ali u drugim timovima, ovaj treći ima isto 5, znači ludilo potpuno.
I niko ne zna, već Švede i pišu po novinama i na portalima pišu tekstove, aman ljudi, uradite nešto, mislim, ovo je nacija pretalentovanih kompozitora, mladih producenata, to je sve ono top notch kvalitet i oni vrte istih 5 ljudi, mislim, koji na kraju krajeva gube inspiraciju iz godine u godinu i su to sad već, u odnosu na kad sam ja stigla u Švedsku, recimo sad već dosta gore zvuči nego kad sam došla. Tako da, mislim, ja mislim da i njima slede neke promene u tom smislu celog tog sistema, ali da, ja sam prijavila pesmu pretprošle godine koja nije prošla, mi smo samo pesmu prijavili, sad no kampa koji je baš bio evrovizijski kamp i tu pesmu je pevala jedna od kompozitorki pesme, koja nije Šveđanka naravno, i nismo je prijavili kao izvođača, tako da suštinski moraš da imaš izvođača, ali jedna lepa stvar koju sam ove godine čula je da taj izvođač ne mora bude iz Švedske i ne mora živi u Švedskoj. Tako da nakon ovog izbora i prošle godine mislim da su sasvim moguće neke nove saradnje, a možda i stare saradnje, i da možda izaberem jedan vokal iz Srbije i da organizujem zapravo na jednom od kampova pravljenje pesme za tu osobu. Ili čak lično da uputim poziv jednom od tih kompozitora što stalno uspevaju da uđu na Melody Festivalen, pošto je to ključno, to je karta za ulaz. I da onda recimo ja, Tim Gosden i taj treći kompozitor napravimo pesmu za nekoga ko može to da iznese recimo na Melody Festivalenu i vrlo rado bih to uradila. Ali generalno moj put sa Eurovizijom, ja sam strašno srećna što sam otišla prvi put sa 16 godina, to je bilo neponovljivo iskustvo. Sve zajedno, iako smo bili poslednji, ali to je potpuno nebitno za celu priču. Stvarno divno iskustvo i jako mi je drago da sam išla i sa Čarobnim. Srpsko gledanje na Euroviziju je specijalna stvar u smislu u Srbiji se ima jedan uglavnom nipodoštavajući pogled na celu tu stvar. To je festival kiča, šunda, ovakav, onakav. To davno nije festival kiča i šunda. Ima tu i kiča, ima tu i nekog. Mislim, malo, ajde, mi da pričamo o šundu, mislim da je malo ironično. Ali hoću da kažem, muzička industrija Evrope, znači da nema Eurovizije, koliko bi se pitali ljudi gde ću ja, zašto ću ja sada pišem pesme i gde ću ja to da plasiram i gde će to da se promoviše. To je festival trenutno najkvalitetnije autorske, kad kažem autorske, ne mislim na singer-songwriter, nego upravo suprotno kompozitorske industrije proizvodi dolaze na taj festival. Znači, krem de la krem evropskih kompozitora koji pišu za druge se pojavljuje na tom festivalu. I tu stvarno ima raznih, sad već više ne postoji tipična evrovizijska pesma, to davno ne postoji, to samo još u Srbiji, evo, napokon su počeli da shvataju poslednjih godina da nije jedino što možemo da pošaljemo balada sa frulicom. I to je super, mislim, jer treba slati razne različite stvari. Mislim, ja stvarno, bukvalno ne bi imala protiv da jedne godine pošaljemo Zejnu koja je ove godine razbila s nastupom, mislim, stvarno žena, ne možeš da kažeš ništa, fantastično peva, pesma je bila pamtljiva, energična, super džuska, znači pošalješ Zejnu jedne godine s takvom jednom pesmom, onda su demonstracije zbog ovoga. Onda pošalješ sledeće godine, ne znam, Konstraktu, sledeće nešto treće, sledeće neku Nađu ili šta god, mislim, lepo je to menjati i pre svega mislim da nije ključno. Ja mislim se u Srbiji mnogo svi bave da li će to dobro da prođe. A koga bre boli uvo, ta pesma predstavlja tvoju zemlju i ti treba da biraš pesmu koja je pevljiva, koja ulazi u uši, koja emotivno komunicira na ovaj ili onaj način sa slušalcima i to je to, mislim, nema tu kriterijum sad da li mora bude ultramoderna, da li mora da ima duboku umetničku poruku ili mora da ima patriotski zanos ili ništa od toga ne mora da ima. Znači samo treba da komunicira na nivou koji uopšte ne mora bude objašnjiv. Samo ću reći da je to u kvalitetu jako skočilo recimo pre par godina i nadam se da će da nastavi da skače u kvalitetu, a isto tako se nadam da će taj festival pokazati onima koji se prijavljuju i ulažu po 15.000 evra u sopstvene nastupe da bi to što bolje se plasiralo i izgledalo i tako dalje, pokazati tim kompozitorima da se ne prijavljuju za džabe, u smislu da što si bolji to bolje prođeš i da prosto bilo kakve sumnje u ikakve ispravnosti glasanja ovih onih i tako dalje ne smeju da postoje da bi ti imao jedan ultra uspešan i vrlo straightforward festival.
Ti si spomenula da su mnoge generacije odrastale na K2 muzici, a ja moram da spomenem seriju Neke nove klince na kojoj sam ja odrastala. Interesantno je da jedan od mojih omiljenih likova iz serije mi je danas i kum. Nemanja Milić. John je bio u seriji. Ja ne znam, ja ih znam po imenima iz serije. Da, pa divno. Moje dete, znači Tara, obožava Neke nove klince. Baš sam to htjela da te pitam. Za mene je to naravno izuzetno ganutljiva priča zbog mame koja odavno nije sa nama, ona je umrla 2005. Znači samo par godina nakon što je serija se pojavila. To je bio njeno dete, njen projekat koji ona je provela poslednje godine života pišući tu seriju i drago mi je strašno što je imala priliku da napravi to što je napravila. Tu je bilo puno začkoljica, naravno, pošto je producent serije bio njen novi muž, Maksa Ćatović, i naravno da su je na početku svi glumci mrzeli, jer eto, kako to u Srbiji biva, ona je dobila da radi seriju zato što je muž producent i 100% je netalentovana i nema pojma, međutim, ona je bila pretalentovana i imala je svog pojma. Tako da taj njen status na tom snimanju, na svu sreću su ljudi posle određenog vremena počeli da poštuju i da shvataju da ona negde radi po principu Friendsa, samo što nije imala tim pisaca, nego je ona bila pisac, ali da ona negde suštinski najbolje zna kako je to zamišljeno. Mislim i da reditelj tu treba da bude u svrsi toga kako je to zamišljeno kao sitkom i to je nekako na kraju funkcionisalo i profunkcionisalo. Meni je strašno drago što je ta serija ugledala svetlost dana, što se kaže. Mislim da iako je mogla ispasti bolje no što je ispala i zamišljena negde još bolje nego što je ispala, mislim da su bili na dobrom putu da to bude sve tačno kako je zamišljeno i kako treba. Napisana je i druga sezona i napisan je i film i to je, ja mislim, Komuna još tada otkupila od mame i to stoji i hvata prašinu. Ja imam taj scenariju. Ja sam ga skoro našla na hard disku jednom i samo sam ga prosledila Tari, koja je bila oduševljena jer nije mogla da veruje da je to napisano uopšte. Ljubomorna sam. Ako nam daš da potpišemo NDA, da ga nećemo nikome pokazati, da li možemo da vidimo ja sam toliko čekao drugu sezonu te serije koja se nikad nije desila. Isto. Da. Ja ne mogu to da uradim. Ali razumem želju. Onda se uzdamo u Taru da možda jednog dana ona to isproducira. Pa ja sam i rekla, Tara, vidi, ako mi to otkupimo nazad, možda možemo nekad da uradimo i ti da igraš i rekao, šta znam, Rocky ili koga već treba. Ali da, to je bilo divno iskustvo i mislim da isto je gomila klinaca. Ja sećam, sam bila udata tad za Igora koji je igrao Travoltu. I mislim stvarno što se mene tiče, a i moje mame koja je to pisala, on je bio apsolutna zvezda te serije. Meni je jako žao jer ja mislim da on promašio profesiju jer to je najsrećnije što sam tog čoveka ikada videla u životu je bilo dok je glumio Travoltu. Znači on nikad nije bio srećniji ni pre ni posle toga. To je njemu tako leglo i tako mu je prijalo i onda mi ne znam, odemo na 25. maj, bilo je leto, odemo na 25. maj. I zatekne se neka ekskurzija iz Kuršumlije, na primjer. Ta deca kad su izašla iz busa i videla Travoltu, oh my god, to je bila histerija. A ja koja sam navikla da mene deca spopadaju, ja stojim sa strane ko popišana. A on potpisuje autograme 6 sati, mislim, mnogo je bilo slatko. Tako da to je onako, baš je bilo divno iskustvo i ja verujem da i glumcima bilo super. Imali smo razne probleme sa glumcima na početku i čitava jedna postava je bila promenjena i znam iz direktnog 1 na 1 kontakta da se neki ljudi gorko kaju jer posle nije bilo prilike da se te neke stvari isprave, ali mislim da smo na kraju završili sa dobrom ekipom i mislim da je svima bilo jako drago što su čitave neke generacije odrasle na toj seriji. Mislim i dan danas da se to gleda. Pa da. Ja mislim da RTS jako greši što to ne pušta i ne reprizira redovno. Ja mislim da je to jedno od najvećih bisera koji imaju u svojoj kolekciji ako gledamo poslednjih, 20 godina. Da Bože, pa sad je već više od 20 godina. Ali hvala što si to pomenula. Ne, morala sam, dužna sam svim fanovima i ja sam isto ogroman fan. Naše generacije, milenijalsima. Mislim, meni to sve mnogo znači i vidiš, to sam zaboravila da pomenem smiješan događaj, recimo koji je impresionirao moje švedske kolege iz kancelarije.
kad smo selili stan, ja počela tražim, imaju kao ta specijalna čišćenja kad se seliš, kao malo ozbiljnije čišćenje i sad obično ja to uradim sama, ali kao pošto sam radila, tada je bila zauzeta, jer ajde nađem agenciju. I nađem neku agenciju na Google i napišem im poruku, ja čak mislim, ne mogu se sjetiti da li sam na švedskom ili na engleskom, nije bitno, napišem poruku da pitam za to čišćenje i potpišem se naravno i stiže mi odgovor na švedskom i onda ovako ide ponuda, kao naša ponuda glasi i sad toliko i toliko kruna po satu u zagradi na srpskom sa 15% popusta jer smo odrasli na vašim pesmama. I ja umrem od smeha i posle sam ih izreklamirala. Toliko mi je milo i toplo oko srca bilo i toliko je mali ovaj svet da sam onda to postovala i na LinkedInu, izreklamirala ih na Instagramu. I sve. Nisu mi na kraju potrebni bili, na kraju sam sama sve očistila, ali sam obećala da ću ih zovem kad bude bilo prilike. Ali mi je toliko bilo milo da neko izgovori takvu stvar i da hoće da mi da popust zbog toga. Da baš, i osjeća se kolege kad su videli na LinkedInu post kao wow, kao neko je odrastao na tvojim pesmama, pa rekao, znam ljudi, nisam ja samo vama mama, nego sam i mnogo toga drugog bila bar. Tako da eto, lepe su to priče i lepe su to trenuci. Pošto si bila članica X Faktora, koji je bio realno neprikosnoven što se tiče popularnosti u regionu, da li misliš da ta pevačka takmičenja imaju težinu danas kao što su imali tada i da li mogu da iznedre kvalitetne umetnike? Ona stalno mogu da iznedre kvalitetne umetnike. Ja mislim da nije problem u umetnicima, ja mislim da je problem u industriji. Ti uvek nađeš te talente, uvek nađeš fantastične talente, mislim uvek se probere tu, bar po 1-2 ogromna talenta na koja naletiš. Ali je mnogo velika stvar šta se posle s tim ljudima dešava i ko ih uzme pod svoje i kako im kroji karijeru, da li mogu sami da odlučuju, da li ne mogu. Meni je recimo, znači te godine pre nego što sam ja bila X Factor sudija, zbog čega sam i želela da budem X Factor sudija, i to je jedini posao za koji sam se sama ponudila i dobila mizerne pare zato što sam se sama ponudila, jer eto to je jedna od stvari, kako beše ide, bit ću tvoja devojka stih, kad nešto želim, ne čekam da padne mi sa neba, nego skupim petlju, samo uzmem šta mi treba. Pa to je bio trenutak kad sam ja okrenula telefon i rekla, ja mislim da sam najbolji mogući X Factor sudija za prvu sezonu i poverovano mi je. I nisam ih prevarila, pravo da vam kažem, najgore plaćeni, a najbolji. Nisam lažno skromna. I sećam se, ja sam sveže gledala onu sezonu prethodnu u kojoj je James Arthur pobedio, ja mislim, u Engleskoj. I to mi je bila omiljena sezona te godine i u Americi i u Engleskoj. I uživala sam. Znači, u toj engleskoj sezoni sam načisto uživala, to je bilo predivno, a naravno idol mi je bio Gary Barlow, koji je potpuno moje stavove, on je potpuno moju ličnost negde oslikavao, potpuno isti čovjek koji ja, možda malo umereniji, ali James Arthur, kog smo pratili od prve audicije, znači Daniel i ja smo vene sekli na njegove šta je on radio s pesmama u tom X Faktoru, to je bilo ludilo potpuno i onda se to završi, on pobedi na svu sreću, više nego zasluženo i izbaci prvi album i mi budemo u fazonu nje. Znači taj čovjek je imao uživo za live nastup jednu magiju koju ne može, ti producenti uopšte nisu uspeli kroz te nove pesme i te snimke da izvuku tu suštinu njegove magije. Ono je bila jedna ispeglana, mogo je bilo ko da je peva, mislim, sve te pesme koje on umeđu vremenu pevao. Meni je toliko bilo žao, jer on je toliko sirovu energiju i sirov talenat imao za to što je radio. I eto, to je primjer, mislim, on je na svu sreću napravio neki uspeh. Ajde, ima neku karijeru. Ali ima i gomila njih koja ništa. Mislim, realno su najuspešniji bili One Direction, ako ćemo najiskrenije, mislim da su oni najveći uspeh od svih napravili i oni su imali fantastične pesme, mislim, Tara je odrasla na One Direction i to je super uspelo, ali ti šovi trenutno daju samo priliku da te neko vidi i čuje, and that's the end of it. Dalje od toga neš moći, što bi rekli. Dalje od toga šta si sam uradio, da li si pametno radio posle toga, da li su te minirali, da li te neko sputao u tome što si hteo ili mogao. Zeznuto je i za Taru se brinem isto zbog te novog oblika muzičke industrije, jer najveći problem trenutne muzičke industrije je potpuno hiperprodukcija, znači na sve, taj Spotify, te digitalne platforme, znači svaka šuša izda pesmu, mislim, više nema uopšte, zato su rekord kompanije bile dobra stvar, jer to je bio neki filter, pustiš talentovane ljude da se bave muzikom ili neke koji imaju
šmek, neku foru, nešto što će da dobro prođe kod publike. Danas svi se bave muzikom, kogod hoće se bavi muzikom. Danas su društvene mreže filter, labels će pokupiti ljude koji su viralni na TikToku jer kao to je garant uspeha. Jeste, što znači ti kao 15-godišnji umetnik treba smisliš kako postaneš viralan na TikToku. Znači ti više nisi umetnik. Se baviš marketingom, yes. Ili treba budeš bogat da platiš nekog to da ti radi, ili treba da gubiš vreme umesto sediš da pišeš pesme i da razvijaš pevanje i sviranje, ti treba se baviš kako da na TikToku uvalim pesmu da je svi slušaju. Mislim, vrlo je to zeznuto i stvarno ne bih bila u koži današnjim klincima i naročito mom detetu. Mislim da je stari način bio tako dobar. Znam da zvučim kao matora gorka baba, ali stvarno je bilo nešto u tome da ljudi se skupe, naprave bend, sviraju svirke, na svirku dođe hotshot iz rekord kompanije koji ih čuje, preko noći ih potpiše, onda snime pogrešnog producenta, dobiju pa snime loš album pa puknu, pa je ponovo. Mislim, tu je bilo truda, ništa to nije bilo preko noći. Tako da, baš žao mi je. Ne znam da ste gledali onu seriju Daisy Jones and the Six. Ja, yes. To je fantastičan prikaz muzičke industrije 70. godina i kako je nekad to izgledalo. I Tara je to gledala i zaljubljena bila u seriju i u 70. i u modu i u muziku i u sve. Ajde idemo na zadnje pitanje, baš smo se onako jako lepo ispričali, mnogo ti hvala, stvarno je jako inspirativno bilo. Nama se podcast zove Odomaćeni i onda je to pitanje koje svakom postavljamo na kraju, gde se Kristina Kovač osjeća odomaćeno ili kada se Kristina Kovač osjeća odomaćeno kada nešto radi ili šta joj je potrebno da bi se negde osjećala odomaćeno. Pošto sam sad pod utiskom svog novog preduzetništva, da kažemo, jer sam jako dugo radila nešto što nije moj bazični posao i nije moja ljubav i nije moja originalna profesija, da kažemo da kad sam dala otkaz i kad sam počela sutradan bukvalno s ovim, da otvaram firmu, da ovo, da ono, sve, ajde da kažemo da se osjećam odomaćeno u tome da budem sama sebi šef i da imam cilj kako mi idem i sad naravno da tu postoje i prepreke i da nisam u svemu dobra, ja sam dobra u organizaciono kreativnom delu, biznis mi nije jača strana, oko toga jako brinem, jako bi volala da imam partnera koji bi razumeo moje kreativne potrebe, a umeo da na biznis stranu to usmerava, da nalazi načine da to zaradi novac, da bude profitabilno, da se širi, da raste. Krivo mi je što ja nemam sve te osobine u jednoj meni, ali eto, da kažemo da sam odomaćena u tome da budem preduzetnik. Onda gde sam još odomaćena? Odomaćena sam u tome da čak i kada sam najniže po pitanju samopouzdanja kompozitorskog, kad ne napišem pesmu kao što nisam napisala ono tipa 6 godina, kad sam otišla na prvi kamp u Belgiju pretprošlog leta, među klince koji haraju mladi i isproduciraju pesmu za jedan dan, a ja dolazim ko neki babac tamo, sramota me, ne znam da će da misle da sam neka matorka koja nema pojma, da li sam staromada, da li sam ovakva, da li sam onakva. Što dođem tamo, među te klince, dođem na session, krenemo nešto kao ti sa nepoznatim ljudima, krećeš da smišljaš neku melodiju, neki tekst, nešto. I ja sam svoje mesto našla na svakom sessionu za klavijaturu. I tu sam bila odomaćena i to je bio trenutak kad bi svi u sobi bili, svi ti klinci koji sve to umeju, se samo ovako okrenu i kao, wow, što dobre harme, znaš, kao čekaj, ovo super zvuči. Tako sam ja shvatila da u stvari ček bre stani, imaš ti Kristina konja za trku, eto ti ga tu. Uđeš u sobu, pravac za klavijaturu, that's where your place is. I tu odatle ćemo sve drugo, i melodiju, i tekst, i šta god treba. I stvarno sam počela, mislim, samopouzdanje mi je skočilo baš naglo kad sam videla da ta deca u stvari, da njima to fali, da oni to nemaju, oni nemaju to znanje, nemaju to iskustvo i da im treba to što ja imam. Tako da svaki sledeći put kad sam otišla, sam se osjećala bolje i sve inspirisanije da opušteno sarađujem sa tim ljudima, tako da, ajde da kažemo, da se osjećamo domaćeno čak i u tim stresnim trenucima novih saradnji sa nepoznatim ljudima gdje komponujemo pesme na songwriting kampovima. Ali naravno osjećam se odomaćeno i sa ljudima koji imaju smisla za humor i koji su topli, a najviše se osjećam odomaćeno sa svojom malom, ali jako važnom porodicom. I osjećala sam se odomaćeno s našom kucom Mickom koju smo morali da uspavamo pretprošle godine, koja nam fali bukvalno svaki minut svakog dana i uspela je da se dogega do Švedske kao matorka teška sa 15,5 godina i poživela je još 2 dobre godine i trčala još i svež vazduh udisala i jurila švedske zečeve i jelene. Svašta nešto njih stvarno jurila, ali mislim pokušavala je.
Tako da kad i ona recimo pored mene legla i zadremala, to je ono gde bi se osjećalo odomaćeno, zato što gledanje kučeta koje spava mirnim snom pravednika ne postoji ništa što te bolje smiri od toga. Tako da eto, ako nešto, postoji neki kvantni paralelni svet duhova nakon smrti, ja bih voljela da vidim Micku ponovo i da ponovo se smirim uz njen mir. Tako nekako. Eto, svugde se odomaćena sam među ljudima koje volim najviše. Odomaćeni. Drugačije priče iz emigracije. Nama je uvek posebno drago što odomaćene slušaju i studenti. I zato vam u ovoj epizodi predstavljamo Organizaciju srpskih studenata u inostranstvu. Skraćeno OSI. Ja sam za njih znao već duže vreme, ali mi nikad nisu bili relevantni jer nikad ja nisam bio srpski student u inostranstvu. Ali za sve vas koji to jeste, proverite njihov sajt koji ćemo ostaviti u opisu ove epizode i poslušajte razgovor u narednim minutima gde su naše gošće Bojana Filipović koja nam se javlja iz Srbije i Marija Šumarac koja nam se javlja iz Finske. Predstavite nam ukratko svoju organizaciju, koliko dugo postojite i kakve sve vrste usluga i podrške nudite studentima iz Srbije. Organizacija srpskih studenta u inostranstvu je neprofitna organizacija koja okuplja srpske studente širom sveta radi podrške, povezivanja, gradimo mostove i ljubavi i poverenja i promovišemo naše studente koji studiraju u inostranstvu, vezujemo našu srpsku kulturu, upoznajemo se sa svima i njen cilj je zapravo to osnaživanje srpske studentske zajednice u inostranstvu i ostvarivanje svih mreža koje su nam tu prisutne, a generalna organizacija srpskih studenta postoji dosta godina i svake godine u godinu napredujemo, imamo što više studenata u inostranstvu i nekako sam taj način rada organizacije postaje sve bolji i bolji iz godine u godinu. Treba samo napomenuti da nismo samo ograničeni na srpske studente, da neki od ogranaka koji su relativno manji pa i veći naravno da prihvataju i druge studente sa Balkana. Jednostavno zbog jezičkog, ajde da kažemo, razumevanja i kulture koja nam je ista ili slična. A koji vid podrške studenti najviše koriste i da li vam se češće obraćaju pre odlaska u inostranstvo ili kad su već tamo? Generalno oni se pre svega obrate pre nego što će otići, zato što žele da se upoznaju sa samim životom u inostranstvu i žele da ih spojimo sa studentima koji su već tamo i članovi organizacije, a potom prilikom učlanjenja u našu organizaciju oni su stalno u kontaktu sa nama, stalno mi radimo sa njima, organizujemo događaje, pomažemo im, spajamo ih sa ambasadama i slično, tako da smo mi zapravo njima jedna od najvećih podrška od samog početka pa do kraja. I ono što najviše studentima koji dođu da studiraju u nekoj zemlji je potrebno jesu informacije, kako da rešim birokratiju, gde mogu da, od osnovnih stvari, gde nešto kupiti, koga pitati za neku vrstu pomoći, šta u toku studija, neki savet za studije, pogotovo ako živite u nekoj zemlji koja je dosta daleko od Srbije, naravno da su stvari poprilično drugačije i specifične. Koliko ogranaka imate i u kojim sve državama? Trenutno imamo Švedsku, Finsku, Benelux koji obuhvata Holandiju, Belgiju i Luksemburg, imamo Francusku, imamo Španiju, imamo Italiju, Sloveniju. Imamo Grčku sada, zatim imamo Ameriku, imat ćemo Kanadu, uskoro nadam se imamo UK. Imamo Rusiju, imamo Ujedinjene Arapske Emirate, Hong Kong, Kinu, Južnu Koreju, također imamo Tursku, to smo zaboravili. I ja se nadam da se niko neće osjetiti uvređenim ako smo slučajno zaboravili neki. Ali imali smo Australiju isto nekada. Ali... Imali smo, da. I sad zaista pokušavamo da je obnovimo, pokušavamo isto Norvešku da obnovimo, da ispojimo sa Švedskom i sa Norveškom. Sjajno, znači ceo svet maltene, znači svuda imate na svakom kontinentu. Rekli ste da mogu da vam se jave svi, ali baš kao sami članovi, da li su samo srpski studenti ili mogu da se jave studenti, ne znam, iz Crne Gore, Hrvatske i Bosne?
Statut obuhvata srpske studente. Međutim, naravno, postoje studenti koji dolaze sa zemlje Balkana koji su studirali u Srbiji, pa iz Srbije otišli preko i to su najčešće studenti iz Crne Gore koji takođe jesu deo organizacije, ali naravno da ogranci koji su, kako da kažem, ako neko izrazi želju i želi da bude deo, naravno da je potpuno u redu, pogotovo ja sam direktorka finskog ogranka, te mi zaista nemamo ovde srpskih studenta, imamo možda 5 godišnje ili 3 godišnje koji dođu i dobar deo naše, da kažem, grupice jesu studenti koji su recimo iz Hrvatske i Slovenije. Ali takođe isto imamo studente koji su odrasli rođeni u Finskoj, koji imaju recimo imaju finsko i srpsko poreklo ili žele da, ili uče naš jezik, pošto ih ima dosta na Helsinškom univerzitetu koji studiraju južnoslovenske jezike i oni su isto takođe deo OSIA zato što možemo se jezički sporazumeti, njima ovo mnogo znači. A gdje imate najviše članova? Jel imate taj podatak? Pa zapravo imamo, mi smo od ove godine otvorili bazu podataka svih srpskih studenta koji studiraju u inostranstvu. Jako je teško doći do toga, s obzirom da ne možemo toliko da ulazimo u privatne stvari studenta, ali uz pomoć ambasada i uz pomoć naših ogranaka koji baš žele da nam pomognu kao sektoru. Najviše studenta zapravo imamo u UK-u i najviše studenta imamo u Francusku i u Italiji. Ti studenti žele da se priključe, ne žele da se priključe, ali opet su uvek na našim događajima. A kakva su vaše iskustva? Znači, da li imate podatke koliko studenta ostane da živi i radi u inostranstvu nakon studija, koliko njih se vraća u Srbiju? Moram da priznam da nismo napravili statistiku. Jedino istraživanje u kom smo mi učestvovali jeste bilo koliko zapravo bi ljudi potencijalno želelo da se vrati u Srbiju i što su razlozi, što su uslovi da bi se ti ljudi vratili. Ali moram da priznam da zaista je pola-pola. Dobar deo ostane u inostranstvu, znači ko završi fakultet i nađe posao, poput recimo mene, gledam da ostanem zato što sam dobila ovde posao, ali recimo znam za dosta ljudi kojima se, koliko god da im je lepo bilo studirati negde, nisu se nekako pronašli u toj sredini i onda su učili da se vrate za Srbiju, tako da ja bih rekla da je to nekako još uvek pola-pola. Što se tiče želje, da li bi se ljudi vratili, da, ljudi imaju tu tendenciju želju, samo što je problem što u Srbiji određeni uslovi, ajde da kažemo, nisu ispunjeni. I ono što je interesantno jeste da je vladavina prava po tom istraživanju prva stavka, znači čak nije i novac, nego vladavina prava je, da kažemo, prvi uslov koji mora da se promeni, zatim takođe naravno taj socijalno-ekonomski deo, znači plate i mislim životna sredina takođe, jednostavno to su neka, da kažemo, 3 do 4 razloga, mislim da Bojana je tu malo više bila uključenija. Naravno da su razlozi zašto bi se ljudi vratili, pre svega porodica, prijatelji, klima, jednostavno način života. Ali to je tek zauzimalo ispod mesto, više je bilo ovo trenutno stanje koje nije baš. Tako je i mislim da se mladi neće vratiti dok se neke stvari, da kažemo, po tom pitanju zaista ne uzmu u obzir i ne krenu da se rešavaju. Ono što jeste bilo problematično je to što su neki mediji to preneli kao da ljudi se odmah vraćaju, to je to 80% studenta, ali niko nije zapravo naglasio ti ljudi bi se vratili, ali ukoliko bi ovi uslovi bili, ajde da kažemo, rešeni i ispunjeni. Da, i nama je isto utisak da i mladi generalno, ali i mi kao neki poslednji talas emigracije, kako da nazovem, što smo zadnjih 10 godina otišli, da su jednostavno ti razlozi i neki top razlozi zašto smo otišli i potencijalno bismo se zbog toga i vratili ako bi se to promenilo. Da više nisu ti razlozi kao što su nekad bili primarno ekonomske prirode. Tako da se to nešto menja i pomera. Kao da je s jedne strane i dobro da smo mogli da odemo, a s druge strane je loše po zemlju jer je pitanje ko će se vratiti i kada i da li. Mislim, da li možda da li ćemo to biti mi ili naša deca, ne znamo, ali nadamo se da će se promeniti. Moj lični utisak života u Finskoj jeste jednom kada se vi naviknete na neki, ne kažem da je ovo savršen sistem, mislim da savršen sistem ne postoji, ali jednom kada se vi naviknete na neke
stvari na koje možete da se oslonite, na nešto na što možete da se oslonite, na prostor gde se vi osjećate pre svega sigurnim, takođe sigurnim da možete da gradite svoju karijeru, ajde da kažemo da zadovoljite neke osnovne životne potrebe. Onda se zapitate da li zapravo želite da se vratite ili ne. Jednostavno, jako je teško doneti tu odluku zato što uvek ima taj moment za i protiv. Ja sam osoba koja je završila već fakultet u Srbiji, osnovni master studij radila sam u Srbiji i meni je jako bilo teško da dođem do nekog, ajde da kažemo, sigurnijeg posla, da dođem do nekog balansa životnog. I osjetila sam na svojoj koži da to nije ni malo bilo lako. U jednom trenutku sam čak morala da se vratim kod roditelja u Smederevo ponovo i to mi je baš onako jako teško isto palo, iako sam bila super student i već sam imala nekog radnog iskustva u Radio televiziji Srbije. I onda u Finskoj sam nekako i dobila zapravo priliku tokom svog studiranja da mogu da radim i da mogu da zaradim dovoljno da ja mogu da pokrijem neke osnovne, da kažemo, životne potrebe i da ne moram da razmišljam o tome da li ću sutra platiti račune, kada ću se ja zapravo odseliti ponovo od roditelja, a gde su tek ostale stvari. To je moje lično iskustvo. Sada naravno postoje studenti koji nikada nisu studirali u Srbiji, nikada nisu radili i oni imaju takođe neko drugo viđenje, ali moram da napomenem, takođe zavisi od vrste profesije, jer moja profesija je jako specifična, ali recimo ako ste IT inženjer ili tako nešto, ja verujem da u Srbiji također možete naći sasvim solidan posao i mnogi moji prijatelji su posle studija našli u Srbiji posao i radi, zadovoljni su. Da li je nešto trenutno aktualno od konkursa i vaših projekata u ogranku Beneluxa? Ja sam direktor HR-a i ovaj proces rekrutacije i selekcije mi je omiljeni deo i mi smo od 37 prijavljenih, pola njih je bilo prijavljeno za Benelux. Naš konkurs je, da kažem, otvoren non stop zato što u različito doba, različite države i univerziteti imaju prijemne ispite i u različito vrijeme se naravno saznaju rezultati i ljudi također u različito vrijeme počinju studije. Imamo 2 puta otvaranje konkursa godišnje, ali međutim konkurs više je ovako otvoren svaki dan. Studenti se javljaju i preko maila i preko profila i onda mi na osnovu tih prijava pravimo odmah i bazu novih studenta, odnosno baza podataka, zatim pravimo te interne selekcije, ali neke od pozicija koje su aktualne u našoj organizaciji jesu zapravo u međunarodnom ogranku, direktori, zamjenici direktora kao i aktivni članovi. Ukoliko neko studira recimo u Portugaliji ili u nekom ogranku koji mi nemamo, a želi da otvori, on je uvek naravno dobrodošao i možemo da otvorimo ogranak, a neke ovako i od pozicija kao unutar organizacije jesu asistent za unutrašnje poslove, oni su više bazirani na tim događajima koji se održavaju u Beogradu, u Novom Sadu, edukacije, tribine, posete, čak promovisanje organizacije OSI, promovisanje stipendija uz pomoć naših međunarodnih ogranaka, zatim imamo asistente za ljudske resurse, imamo marketing tim, imamo čak sad novi sektor, jeste IT sektor koji će raditi na našem i sajtu, koji će nas malo povezati sa start-upom i vidjet ćemo na koji način mi možemo da sarađujemo i da se promovišemo. Zatim imamo pravni finansijski sektor. I sad možete da nam kažete nešto više o vašim planovima, akcijama, aktualnim dešavanjima ovako na široko? Da kažem za naše buduće događaje, Oscilacija, to je jednom godišnje se održava taj događaj i taj događaj je više posvećen svim studentima koji su otišli, koji su članovi OSI-a i to je nekako svečani događaj gde se dodeljuju sertifikati, diplome, više upoznavanje, neko druženje. Zatim smo u procesu organizacije tribine, povezujemo se sa pravnim fakultetom u Beogradu i kao pravni fakultet i kao HR sektor i unutrašnji sektor bi imali tribinu povezanost između HR-a i pravnih stvari. Jednomesečno održavamo interne naše radionice koje su otvorene, opet jesu za članove OSI-a, ali su otvorene i za sve koji žele da prisustvuju i da nas malo više i bolje upoznaju. Ne moraju oni da se uključe u OSI odmah tako, već mogu prosto da nam priđu tim pristupom, odnosno da prisustuju na nekim našim radionicama, na nekim našim dešavanjima, pa onda da pristupe.
Ono što nas također čeka jeste projekat Most koji je sada naša ogranak Rusija. Oni su pisali taj projekat, dobili su novčana sredstva i trenutno se sada organizuje realizacija tog projekta, a nešto što može još više se kaže jeste neko interno naše putovanje i obilaženje ogranaka širom sveta. Mislim da je to jedan od onako lepših momenta u organizaciji. Ja dolazim iz jedne, da kažemo, atmosfere ovde u Finskoj gde je ta kultura studentskih organizacija izuzetno jaka. Jedan profesor se našalio kako studentske organizacije u Finskoj imaju veću moć od parlamenta. Tačnije, svaki smer, svaki univerzitet ima svoju studentsku organizaciju. Ja sam bila u odboru jedne takve organizacije i sve na volonterskoj bazi, osim ako to nisu jako velike organizacije koje su na nivou cijelog univerziteta, tada studenti dobijaju plaćene pozicije. Ono što treba napomenuti za našu organizaciju da je pre svega volonterska organizacija, tako da mi smo tu da zapravo damo informacije o tome kako izgleda život negde i šta ti možeš time da dobiješ. To da će neko ostati u nekoj zemlji ili će se vratiti svakako je odluka na pojedincu, ali studiranje u inostranstvu jeste način da se ti integrišeš u društvu. U Finskoj ti se integrišeš kroz svoje studije, ali kroz studentske organizacije, zato što je to način na koji ti zapravo upoznaješ finsku kulturu, a to je i veliki deo te kulture. I moji privatni razlozi zašto sam ja ušla u OSI, možda se neko bude sa tim relatovao, jeste to što ja nisam htjela da imam svoj lični blog na Instagramu o Finskoj. Više sam posvećena onom čime se bavim, muzici i dizajnu zvuka, ali želela sam da ostavim na jednom mestu. Znači, ako već postoji neka organizacija i umjesto sada se separatišem i pravim neku svoju, što također u redu, htjela sam nekako da ostavim na jednom mestu informacije što je više moguće i da prikupim informacije od ostalih, jer informacije kako studirati recimo u skandinavskim zemljama ili kako studirati, na primjer, u Aziji, pa čak i u Americi nisu toliko dostupne. Mi imamo dostupnosti recimo Francuskoj, Španiji, Italiji ili čak i UK, Nemačka, to su zemlje u kojem često srpski studenti se odlučuju da idu, ali zašto bi neko došao recimo u Finsku, Švedsku, Norvešku iz ove perspektive, pa upravo jako malo ljudi dolazi i mi smo eto želeli da ti podaci postoje, a drugo je to umrežavanje. Super je što možeš nekom da baneš i da ako odeš u neku zemlju da posjetiš nekoga, da se samo javiš kao ajmo na kafu. I ja sam tako isto u nekim zemljama koje sam posjećivala uvijek bi pisala kao hej, ima moja izložba ili neki deo moje izložbe će se prikazivati, hoćete da dođete. Slušali ste još jednu epizodu Domaćinih. Čujemo se ponovo za 2 nedelje kada će nam gost biti reditelj filmova Kajmak i Pre kiše Milčo Mančevski. Ako nam je uspeo snimak. Naravno da nam je uspeo snimak. Nama svi snimci uspiju. Svi koji slušalci čuju nam uspiju. Do sljedećeg slušanja. Ćao. Ćao.